Dragi gledalci, danas vam predstavljamo Forum Vlasina, projekat naše partnerske organizacije, koji će se održavati od 24. do 31. augusta ove godine. Direktor organizacije je ovde sa nama, Valentino Popović, i on će nam reći malo više o tome. Valentino? Dobar dan tebi, Tijana. Dobrodošli. Bolje vas našli i svim vašim gledalcima, gledalcima Srpske naučne televizije. Pa evo, pre svega primetili ste dobro što se tiče našeg novog projekta Omladinski forum Vlasina, koji se realizuje prvu godinu pod pokroviteljstvom Ministarstva omladine i sporta, Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Kancelarije za Kosovo i Metohiju, Kancelarije za ljudska i manjinska prava. Realizuje se nešto što je vrlo interesantno, a tiče se, da tako kažem, povezivanje omladinskih organizacija, umrežavanje, njihova dalja buduća saradnja i generalno promocija omladinskog aktivizma kao takvog. Smatram da u Srbiji u suštini taj omladinski aktivizam postoji donekle, nešto se radi na tome. Državne institucije ulažu dosta napora i energije, ali smatram da bi trebalo dodatno pojačati taj napor, da se oni nekako umreže, da se podstakne, da se mladi ljudi generalno podstaknu na nekakve aktivnosti. Smatram da smo nekako dosta, hajde kažem, pasivni kada je lično naš život u pitanju, pa naravno samim tim i sve ono što je što se tiče nas samih i uopšte života i sredine u kojoj mi živimo. Dobro, reci ti sada vi meni, Forum Vlasina će da okupi mlade od 16 do 30 godina. Tako je. I oni će imati priliku da vide i nauče šta. Apsolutno, pa pre svega kompletan događaj je zamišljen kao neka vrsta edukativnog kampa, dakle edukativnog foruma, gdje će mladi ljudi pre svega moći da čuju različite, pre svega informacije, dešavanja, novosti, uopšte o različitim društvenim interesovanjima. Biće dosta predavanja na temu bezbednost i bezbednostna kultura, recimo najnovije dešavanja kada se tiče ovih, recimo, migracija, prisilnih migranata koji, evo, baš u ovom momentu ima ih prepunije i Beograd i Srbija i nadiru ka Evropi i tako dalje, svašta nešto, pa kako je to prouzrokovano, zbog čega, na koji način, kako generalno se boriti protiv ili kako se svet može nositi sa organizovanim kriminalom, ne samo mi kao dakle, borba protiv terorizma. Da. A pored teme bezbednosti, će biti više tribina, tako. Svaka tribina ima svoju temu, koje su to teme? Pa pre svega, jedan od modula će biti posvećen između ostalog i ovoj vašoj branši, odnosno vaša struka, to je mediji i moderne tehnologije. Dakle, kako, na koji način danas mi percipiramo taj medij i kako nas mediji zapravo tretiraju, odnosno kako mi možemo da budemo medijski pismeni, ako smem tako da kažem, što je ključna stvar, da bome. Danas postoji puno medija, danas postoji puno različitih nekih mreža, društvenih, ovakvih, onakvih, putem koje možete da plasirate različite informacije, ali smatram da mladi ljudi, pogotovo mladi ljudi, nisu dovoljno upućeni u to kako zaista biti pismen medijski. To je ono što je jako važna stvar. Imaćemo jedan od tribina, jedan od tribina će biti preduzetništvo i liderstvo. Dakle, dve teme naravno prožimaju se sa inovacijama, prožimaju se sa svim onim što se danas zove modernim nekim veštinama i tako dalje. Gde će govoriti naši ljudi iz Coca-Cola, odnosno Hellenic grupe i ljudi iz Tara International Consultinga, također gospodin Hugo, koji ima jako puno iskustva u tom nekom smislu pokretanja nerazvijenih opština ne samo u Srbiji, nego uopšte u Evropi. Koje će još biti radionice? Jedna od radionica biće kreativne radionice, biće jako puno kreativnih radionica na temu tim lidera, ne znam, svašta nešto, znači pravljanja, kako napraviti dobar tim, kako voditi jednu ekipu mladih ljudi. Također interesantna dešavanja kada su u pitanju sportske aktivnosti, igre bez granica, ne znam, odbojka na pesku, plivanje, svašta nešto, tradicionalne naše igre i tako dalje. Dobro, sve će se to odigravati na Vlasini. Sve to na Vlasini u periodu 24. do 31. augusta. Kako će izgledati ta organizacija? Šta je u pitanju? Su to šatori? Da, pa u pitanju je zapravo kamp u prirodi. Znači, naša organizacija kao takva je, punih 8 godina se bavi, ajde kažem, neformalnim obrazovanjem, odnosno edukacijom mladih ljudi.
Organizujemo često te neke letnje, zimske kampove, ali do sada smo to radili uglavnom u salonskim uslovima, znači u hotelu, u nekim uslovima koji su onako poprilično zaštićeni. Ove godine smo se odlučili da tako nešto napravimo u prirodnom okruženju. Znači potpuno na jednom lepom, predivnom poluostrvu koji se nalazi na Vlasinskom jezeru, gde je potpuno netaknuta priroda. Mi ćemo da dovedemo pre svega nekoliko stotina mladih ljudi koji će tamo moći da se druže, da se bolje upoznaju. Naravno, oni neće uskudevati, da se sad dobro razumemo, jeste kampovanje, ali nije ono klasično roštiljanje, idemo sad za 1. maj pa ćemo da, ne znam, tamo sad bacimo nešto na roštilje, to je to. Ne, nije takva vrsta događaja u pitanju. U pitanju je interesantan, zanimljiv događaj koji pre svega... Obezbedili ste im hranu. Naravno. Koji ima za cilj, a pa opet kažem, nije samo... Sam događaj ne podrazumeva, ne znam, korišćenje alkohola ili tako nečega, to neće biti, ali suština jeste u tom druženju. Imamo binu, muzika i tako svašta nešto. Znači, vrlo će biti interesantno. Veliki šator u kome će se održavati te radionice i tako. Recite mi ono što najviše brine mlade danas, da li će biti interneta? Pa bit će interneta tamo, evo, zahvaljujući našim prijateljima iz Telekom Srbije, mislim da će oni to da organizuju na najbolji mogući način, tako da će mladi imati pristup internetu, imaće mogućnost da imaju struju, dakle da napune svoj mobilni telefon i da u istom momentu kada se nešto dešava, interesantno na samom forumu da to slikaju, snimaju, šta god da kače na Facebook, na Twitter ili već neki drugi Instagram. Danas je Instagram prepalio. Recite mi od tih tribine, mislim da još nismo svih sedam. Znate kako, postoji nešto što se zove modul sport i fizička kultura. Dakle, bavit ćemo se temom profesionalnog sporta, naravno, ali pre svega fizičke kulture. Mi danas imamo, evo pogledajte, mi danas u društvu imamo sjajne rezultate naših sportista. Dakle, ja ne znam, ove godine šta to nismo osvojili. Dakle, sve smo osvojili, sva zlata smo pokupili koja se mogu pokupiti i osvojiti na nekim šampionatima. Ali kad pogledate, generalno jako malo ljudi se bavi rekreativnim sportom, što ima katastrofalne posljedice, pre svega i po njihov zdravstveni život, što je ključna stvar. A samim tim to se oslikava i na celokupnu naciju. Dakle, jako je važno baviti se sportom, to je neka naša poruka i poruka kompletnog tog događaja i foruma, gdje će mladi ljudi imati mogućnost da se rekreativno bave sportom. Trčanje, fitness, pilates i tako svašta neke interesantne dešavanja. Rekreativno se moramo baviti sportom, zaista. Zbog našeg zdravlja. Recite mi, pošto ćete ipak biti u netaknutoj prirodi i opšte je poznato da kada se kampuje da se za sobom ostavi apsolutni haos, da li ćete imati neku ekološki odgovornu tribinu, predavanja? Apsolutno. Celokupan događaj jeste zamišljen tako da se kroz sve ove module najviše obraća pažnje na ekologiju. Samim tim imamo modul koji se zove Ekologija i održivi razvoj, gdje će mladi ljudi moći da slušaju također naše profesore i istaknute ličnosti iz tih oblasti. I mislim da ne da neće ostati ni jedan papirić posle našeg događaja, nego ćemo se lično potruditi da to apsolutno vratimo na mjesto kako je god, šta smo god zatekli, onako kako je bilo, tako će da ostane. To zvuči sjajno. Recite mi kako se mladi odlučuju koji će modul odaberu? Oni mogu da se prijave pre svega putem našeg web sajta forumvlasina.rs, mogu da se informišu više o svemu ovome na Facebook stranici Forum Vlasina. Moram samo da kažem da je sve ćirilicom, tako da, eto, kada kucaju, pošto mnogi kucaju latinicom, da ne mogu da nađu, tako da je napisano. Pa jednostavno smo odlučili da, eto, i na taj način damo doprinos očuvanju nacionalne kulture, odnosno svega onoga nacionalnog blaga. A smatramo da naše pismo jeste naše blago i da ga trebamo negovati i da pod, ajde kažem tako, nekim uticajem te neke kulture koja nam je došla sa zapada, mislim da smo mi negde potisnuli u našu. Ne mogu da kažem da smo je izgubili, nismo, ali smo je nekako potisnuli. Smatram da je jako važno da je negujemo i vidim i kod vas ovdje, vi negujete ćirilicu, što mi je jako drago. Tako da i mi ćemo tamo da negujemo također taj segment, to što je jako važno. To je, opet imamo neke projekte koji se tiču, nazivaju se najlepše srpske reči, se pišu ćirilicom. Tako da... Taj deo je vrlo važan, a što se tiče mladih ljudi, oni tamo mogu da popune obrazac, znači preko Google obrazca mogu da popune svoje ime i prezime, sa čim se bave, šta rade, koji modul ih interesuje, da to čekiraju i da jednostavno se na taj način obezbede sebi mesto na ovom i učešće na ovom forumu.
Nama je drago da će i Srpska naučna televizija imati priliku da prisustvuje ovom jedinstvenom skupu, to jest forumu. Pozivamo sve gledaoce da se prijave na učešće, da prisustvuju, da dođu da vide taj jedinstveni kamp, tu kombinaciju predavanja i zabave. Možete se prijaviti na broj telefona 064 1205 421 ili na e-mail adresu forumvlasina@gmail.com. Vama hvala puno što ste nam došli u goste i vidimo se na Vlasini. Tijena, hvala vama na pozivu i hvala Srpskoj naučnoj televiziji što će pratiti ove sve događaje i na samom forumu. I još jednom pozdrav svim vašim gledaocima.